Deveta tortijada u Berkasovu protekla je u znaku prelepo dekorisanih poslastica, humanog dela i odlične saradnje članica Udruženja žena iz Šidske opštine. Na zadovoljstvo organizatora Udruženja žena Izvor iz Berkasova, veče je proteklo po planu, a na takmičenje za najbolju doneto je 14 torti. Mi smo prezadovoljni, kao što vidite sami, puna vam je sala, sva su se udruženja odazvala, čak imamo i iz Redevika dvoje koji nisu u izruženju, to je gospođa Jelena i gospodin Branislav i sva udruženja, kažem, iz Šidske opštine. Tu je negde oko 150 osoba, imamo 13-14 torti što su udruženja donosila, a što smo i mi članice pravile. E sada će se, proglašeni su pobednici, pa će se prodavati torta, kao što sam rekla na početku, u humanitarne svrhe ide, deci sa potrebama u Crvenom krstu. 9 godina nam traje tortijada, ove 2 godine nismo pravili ništa radi korone, eto, nadam se da ćemo i sledeće godine. Ali još da imamo malo veću salu, ja mislim da bi to bilo puno. Ukus i izgled torte ocenjivao je žiri u sastavu Jelena Popović, Dušanka Pestelek i Nada Drakulić. Po njihovoj odluci treće mesto osvojila je torta Udruženja žena iz Šimanovaca. Na drugom mestu bila je torta koju su napravile Batrovčanke, dok su pobedničku donele članice Udruženja žena iz Morovića. Za najkreativnije dekorisanu tortu nagrađene su Bikićanke, a najlepšu dekoraciju imala je torta koju su napravile članice Udruženja žena iz Vašice. Najveću tortu doneo je mladi Erdevičanin Aleksandar Brnjevarac, koji nam je otkrio ukusan spoj dva recepta. Za ovu tortu sam pravio jedan miks. Ova torta se sastoji iz dve potpuno različite torte. Prva torta je ruski medovnik. Ona ima puno kora koje se peku i onako kisel kastril, tako da onako lepo slatko, a lepo i kislo u isto vreme. A ova druga je čokoležnik sa dva fila i jako je kremasta i lepa. Tako da nekako sam uklopio njih dve i dobio sam neko savršenstvo. U ime dece sa posebnim potrebama iz opštine Šid, kojima su namenjena sredstva od prodaje torti, zahvalila se Dušanka Pestelek i tom prilikom nagrađenima na tortijadi uručila poklone koje su pripremila deca spomenutog udruženja. Ostatak večeri ove plemenite i humane žene velikog srca provele su uz igru, pesmu i prijatno druženje.